Pa mi pre svega znači da, najviše u stvari mi znači da mogu da se takmičim na ovako visokom nivou u sportu koji zaista volim, u kome uživam svakodnevno. Rezultati koje beležim su, naravno, jako sam zahvalan na njima i oni su na neki način nagrada za sav trud i napor koji je moj tim uložio i ja u isto vreme u moju karijeru, u moj napredak i razvoj. Tako da sve je to nekako u neku ruku gledano zasluženo, mislim, kada uzmem u razmatranje koliko smo posvećeni ovome. Naravno, očekujem od sebe dosta, međutim, u poslednje vreme trudim se da ipak nemam toliko velika očekivanja, da ne nabacujem nepotreban pritisak na sebe, ipak samim tim što sam u teniskom vrhu već pritisak je na svakom koraku. Trudim se da izlačim uvek neku novu motivaciju i zaista uživam na ovim turnirima, u Kanadi posebno gde imam veliku podršku.